nekad, sve što sam stariji sve više želim samo zdravlje, zato što ništa drugo ne može da ne domesti to, a kad nemamo zdravlje, ništa drugo ne, ne vredi. Da li bi volio što se promijenu u tom odnosu sa Jelenom, ili tu sve... Sve je savršeno, samo nek ostane tako, hvala Bogu. I tvoje mamo da je dobro, da vidimo stavno posećuješ, kako je ona? Pa dobro, drži se, hvala Bogu, i njoj, zato ti kažem zdravlje, pre svega, zbog sebe, zbog svojih najmilijih, tako da... Normalno, želim svima sve najljepše, mnogo ono što kažu para, ljubavi, sreće, zdravlja, ali zdravlja na prvom mjestu. I što želim da zaboraviš za 2021? Koronu. Koronu, karantine, maske. Želim da što pre krenemo da živimo normalni život. Slobodno, promko si nešto, toliko bila dobra atmosfera da se izgubio glas. Ne, nego mi je ovo osmi dan za red. Osmi dan za red, da. Osam dana, Boga mi svaka čast. Hvala. Da, na sobom da ćeš mi infuziju. Pa, ne možeš to infuzivi što ti pomogu. Jednostavno, kako se zove, izguramo ovaj dvogodišnji period i posto će biti lakše. Ovdje su bile još druge koleginice, ali kažu kod tebe bilo najbolje. Ozbiljno. Kako ti komentaš što, ha? Pa ja stvarno dam 101% sebe na svakom nastupu, gde god to bilo, tako da ljudi to osjeti, verovatno, i lepo se promijenu. Da. Slobo, hvala ti mnogo i... Da, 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 Ne, sad ću.